Kad niste joj sa mnom trenirali... E, moram se zagrijat za snim. Da, da. Moram se... Pazi, smrta znovu. Da. Tamo gore slušaj. Prolaziš na smeši se. Hi hi hi. Tamo gore dedu slušaj. Ajde već kad ćeš boljši. Tamo ćemo slavino. Aj, snimajte se, aj da vas vidite. Evo, tu se vidite i namjestite se. Malo dalje odite, malo dalje odite. Još, još, još. Evo ga. Mašite! Mama gleda kod kuće. Mama, ti, samo. Joj. Aj ti reći nešto. Ja znam. Ti to gore. Close.